nebude teška, kneževska kruna oče. I vazda sijala iznad nas, kao zvezda nebeska. Sad imamo vladara. Imamo toplice. No lako to mogaše da bude i onaj. Kome na porodičnom grbu. Moćni i hrabri lav. Od lava Vuka Brankovića jači su volujski rogovi na štitu kneza Lazara. I sve u kneza bolje. Plemenitost i dobrota. Strajnost. Poštenje, snaga, strpljivi rad, što lagano podiže i obnavlja umorne srpske zemlje. U drugim vremenima možda, bi bio bolji Lazar, ali nama sad milosti! Treba lukavstvo i promišljenost, odvažnost onog koji ume i sa Turčinom i sa Ugrima i sa crnim đavolom. Ti opet u Vuku! Vuk je tvoj gospodar, Pribišiću, a Lazar i naš i tvoj i Vukov. Ili ti ne pristaješ uz naše kneza? Ti slava, kneže, na mnoga je ljeta slavio proroka Amosa. Radujem se što sam s vama, braću moje i prijatelji. A hoćemo li i iduće godine ovako da svetkujemo, dok nam se već i u dvorovima čuju hodže i derviši i sve bliži ratni bubnjevi? Znaš li, Vuče, šta veli apostol Matej? Ne brini se za sutra, jer će se sutra samo brinuti za sebe. Dovoljno je svakom danu svoga zla. Dobro nam došli, dragi gosti. Veselite se, igrajte i pijte, a sve brige ostavite pred gradskim kapijama. Ovaj pehar rujne tamjanike za nove, bogate godine, za sreću svih nas ovdje prisutnih. I kao što je ovaj orah pun, tako ti, kneže, vazda bio pun dvor. Puni obori, pune štale, puni trapovi, puni ribnjaci, pune bačve, pune crkve i pune riznice. A sveta srpska služba čula se od sada pa do veka iz tvoje, kneže, Ravanice, iz tvoje Lazarice, iz tvog Kruševca. Živeli, kneže! Ja, Isakbeg, dolazim ovamo po volji sultana Murata, a naređenja svetlog padišaha ne trpe odlaganja. Da nisi poslanik, ove bi ti reči bile poslednje. Svetli kneže,
Gazimurad Han, neka je Allah uvek s njim, šalje vam stotine pozdrava i želju da se vaša sreća rascveta kao ruža rubinove boje i da vaša životna reka blaženo protiče kao reka u dženetu. Sultan šalje u krasnu cekaru kao dar za vašu hanumu, kneginju Milicu. Gazuj! Bosanski kralj tvrtko mora da okaje drskost kojom se suprotstavio sultanu Muratu uvek povedonosnom. Sultan traži dozvolu da s vojskom prođe kroz zemlje kneza Lazara. O tome bismo sačinili dogovor. Ima li još? U našeg suhana Allah selamet dva sina Jakub i Bajazid, a u kneza Lazara dve još neudate kćeri. Eto načina da se naše dve zemlje srećno približe i sjedine. Različite vere za nas nisu nikakva prepreka. Zahvaljujemo na ljubaznom pozdravu Murad Hana. Javite mu da ne možemo pustiti tursku vojsku kroz Srbiju, jer vojske nisu da se po tuđim zemljama šetaju, već da čuvaju svoje. A što se tiče mojih kćeri, Jelena, ona se udaje sutra, druga Olivera, ona je previše mlada. Sinovi svetlog padišaha, koliko znamo, već imaju supruge. U nas su drugi običaj. Preneli ste poruku. Bojim se da me svetli knez nije dobro razumeo. Već sam kazao... Razmislite, ipak! Vi ćete sada biti naš dragi gost. Koliko ne trpi pogovora, Isak beže reč vašega sultana, toliko ni našega kneza. Ne ide Murat na Bosnu, gospodaru, nego na nas. Mi ćemo dočekati padišaha, spremni licem u lice. Milane, tebe imenujem za Turčinovu senku. Među ljudima pazi šta zbori, koga sreće, kud mu pogled luta. Pratit ćeš ga do povratka, sultanu. Već sam nevidljivim koncem za Isak Bega prišiven. Da nas ne mogu rasparati ni nož, ni makaze, ni prsti najveštije švalje. A ti, Milošu, sastavi pisma svim našim vazalima i prijateljima o mogućem sukobu. Pa da potom razmotrimo ko bi nam sve i koliko mogao pomoći. Kneže. Kutija. Lepu mi je poruku sultan poslao. Čovek, o antropos. Bog, o teos. Verujem. Prozoko. Ne dobrovoju, već pistevo, prozdokoje čeka. Nada, ti vuče. Jel pis? A sada ostaje vera, ljubav, nada. To troje. Ali ljubav nam je najvažnija. Stefane? Nini de meni pistis. Jel pis agapu. Ta trija tafta. Vidiš kako si savladao, samo još malo. Ta trija tafta. Mizon de tuto ni agapi. Oteo se sti, agapi. Jedan vitez ne uči grčki. Kojim jezikom govoraš, Aleksandar? Najveći od svih vitezova. On je bio Grk. Nije morao da uči grčki. Pamtite reči apostola Pavla i učite Aleksandridu.
učenju neće biti kraja, kao ni bitkama, Stefane. Ja samo jedno znam. Aleksandar nikad ne bi dozvolio da ga na dvoru vređa i zaslanik prokletog persijskog cara. Zar Aleksandar nije ni Dariju i svakom pobeđenom neprijatelju od srca praštao? Nije li od svega najvažnije vera, ljubav, nada i praštanje? Ne, oče. Aleksandar je uvek pobeđivao i nije trpeo uvrede. Otkud ova kutija u vašem domu, gospodaru? To bejaše dar mom divnom mužu, pokojnom despotu. Ja mu ga dadoh za sreću na vojni kad ono pođe na maricu. Tvoj dar nam je vratila sudbina, zla ili dobra. Uskoro ćemo saznati. Ja vidim dobri dan i čekam blagu vest. Sada moramo da se ujedinimo. Sutra će možda biti kasno. Danas, još samo danas. A vele da će biti vojne s vama Turcima. Valjda bismo mi Turci to morali prvi znati. Jedina bitka koju priznajem kao razumnu i pravednu, to je ona između momka i neveste u dobro zamračenoj sobi. I mi smo za to da se svaki sukob reši pomirenjem i svadbama. I mi smo za dogovor i čvrsto zadatu reč. Ovdje je danas jedino Đurđe srećan. E, blago vladarima koji se ovako bogato žene. Valjda vama, begovima, kneza Lazara nije tako rđavo. Moglo bi da bude i bolje. Vladar ovdje s krunom na glavi izlazi spreman iz majčine utrobe. A kad odraste, mora da izrodi jednoga sina i 20 kćeri. Pa zašto toliko ženske dece? Pa zbog novih poslova, Isakbeže, sinovi će se poklati među sobom, a kćeri... Kćeri se mogu lepo poudavati za susede, knezovi i boljare. Takav je naš knez. Mnogo hoće i na daleko gleda. Vele da je plemeniti mudar. Nema toga što srpski vitez ne bi za njega učinio. Bez pogovora i od srca, kneže. Da li to moj dragi zet, gospodin Vuk okreće pogled od nas? Ili se to nama samo čini? Radujem se sreći mladenaca, kneže, iako mislim da vaša kći Jelena mogaše da nađe sreću i na drugoj strani. Vuče! Ne priliči vitezu da tako govori na svadbi. Ja sam vaš vazal, kneže, i poštujem zadatu reč. Ti nešto kriješ, gospodaru Kosova? Dugo smo već zajedno, Lazare, u dobru i u zlu. A šta će od sad u napredak biti, ja više ne znam. Ali znam ja!
Ako nas gradovi, tuđe zemlje i pusti novci ne iskavže, ne izdele, ne istrebe, ostaće jedino nebeska Srbija. A tebi je, Lazare, do šale. Nije meni, Muratu je do šale i gospodinu Vuku. Sada, kada je knez udao svoju čer za gospodara Zete, Đura će nazad tražiti moj Prizren. Pa ko tako misli? Svi oni, kneže, koji ćute i mirno gledaju šta se dešava u ovim našim mutnim vremenima. Ne igraj se s mojom ljubavlju i poštovanjem prema tebi, Brankoviću. Ti si mi više nego sin. A vi meni bejasne otac. Ti brineš o svome posjedu, Vuče. Sada, kada Murat kreće na nas, a u njegovoj vojci od Beklerbega do posljednjeg Čauša, svako, ama baš svako htio bi da nas vidi, žive odrane na Čendilama ili na Niskom Kolju. Brini o svojim gradovima, dobro si vreme našao za to. A ja imam, kneže, Borač i Peć, Trepču, Vučitrni, Sjenicu, Zvečan, Kamarane, Skoplje i Brskovo, Prizren i Hvosno. Jedne sam od slavnog oca, a druge na junački mač dobio. Napad na tebe. To bi bio napad na kneza Lazara, a tada stari knez navlači oklop i poziva sve svoje ljude pod ratnu zastavu. Nije meni kruna s neba pala na glavu kao tebi, Lazare Hrebeljanoviću. Ali tebi je i ova malo. Drugu bi ti hteo. Drugu, treću i četvrtu. Svakog Božjeg dana nova kruna i novo krunisanje. Ti si ustao protiv svog zakonitog vladara. Čujem li ja to dobro? Čuo si gospodara Vuka. Hajde! Šta čekaš? Pozovi stražu. Hoćeš li mene da proglasiš buntovnikom kao župana Nikolu Altomanovića, a? Hoćeš li možda i mene da oslepiš kao njega? Naša dužnost je da budemo sa gostima kneže na svadbi. I tvoja, Vuče. O čemu ste tako dugo razgovarali? Svetli knez i ja, kneginjo, dogovaramo se, Hilandar da darujemo, pa se svadimo, ko će dati više. Vratimo se za trpezu. Kneže. Od Grka? Ni od njih. Turci su već uzeli
Drači Berat. Ganinu, Avlonu, Argirokastron. Ukri čute! I naš zet, bugarski kralj, i on čuti! Javljam se, Nikola Dorijanski, gospodar Mačve i naše čerke Teodore! Šta nam iza Bosne poručuje kralj Tvrtko, naš stari prijatelj? Niko se ne javlja, pisajima se ruke zaledile! Kad bismo primili katoličku veru koju nudi rimska kurija, sad bi nam došli Ugri i Franci, Venecija i Firenze i svi kraljevi zapada. Srbi su vazda sami, bez saveznika i bez prijatelja. Tako je za nas bolje, nikom ne dugujemo ništa. Ko još može da nam pomogne? Vizantija! To je pokisla očerupana kokoška koja kokodače sada na zlatnom rogu, a ispod grane na kojoj sedi već kipi turski lonac u kome će biti skuvana. Sve smo uzeli od nje, i crkvu i državu, i nismo propustili kad god je bilo prilike da je dobro opljačkamo i da otmemo još poneku njenu oblast. A ona nam je za uzvrat u srce ugradila propast, sipala je otrov, mi smo ga ispili i sada je u nama nemoć, malacalost i greh. Svetli kneže, na putu za Turčinom u nekad srpskim zemljama videš samo ljude ispunjene strahom. Umukla su zvona. Nema tamo svadbe, radosti ni krštenja. I nema smeha ni pojanja. Svako nam se žurno sklanjao sa puta i kao da je svaka kuća zarasla u ledenu tišinu i u propast. Dolaze nam u goste sinovi Osmana. Našem stadu prilaze novi pastiri s noževima u rukama. Neka dođu! I njihova koža propušta strelu, vrh i oštricu mača. I njihovo će meso biti dobra meta. I njihove glave razbija teški topuz. Srčanost Hristovih ratnika dobit će ovu bitku, kneže, a ne golo i gramzivo mnoštvo koje u sramnu pogibju vode sultanova obećanja i grate bozundžije. Vidjet ćemo šta o tome misle ostale velmože. I kako je najbolje da postupimo. Otkud na našim kulama i krovovima toliko vrana, gospodar? Već treći dan kako stoje, bez pokreta i glasa. Ja vas molim, kneže, vodstvo u boju prepustite drugom. Vojne će biti, gospo, a ja sam ovom narodu vođa. U miru, gospodaru. Za vojnu se mogu birati i drugi predvodnici. Za vojnu su potrebni mlađi i snažniji. Da sam na vašem mestu, kneže, ja bih sklopila častan mir sa Turčinom. Sa onim ko ne zna za milost i sažaljenje, što upada u crkve da kolje uboge pribeglice, to ne biva. Onda vam ništa drugo ne smem reći. I nemojte. Molit ću se za vas, kneže. Molite se.
Juče nam stiže pismo od Jelene. Znam. Naša kći, supruga Đurđa Balšića, nije srećna. Nije, gospodaru. Naviknut će se. Jednom će doći toliko očekivana radost. Kad, Lazare? I kome će doći? A mislite li vi da ću ja zbog tri ženske suze baciti svoje tržestvo pod noge i vojne rasturati saveze? Ja zborim o duši, a ne o vojskama i o vojnama, gospodine Lazare. Neko mora da ponudi jedinstvo u svemu tako raznorodnom što čini ovaj naš ubogi šareni svet. Pa kao što malteri belance spajaju kamenje naših pirgova i kula, valja spojiti krvlju, imenom ovu tvrđavu našeg bića u jedno moćno i stameno zdanje. Mislite li vi da je meni lako, da sam ja srećan? A ja sam li ja srećna? Pomislite li vi nekada na mene? Ja koja u boji ispraćam devetoricu svoje braće najmilije i oca svoga, starog i Bogdana, i vas, gospodaru, oca mojih sinova i kćeri. Mislite li da sam ja srećna? Ratovi, dvoboji, čast i dostojanstvo, to su samo grobovi, suze i patnje majki, sestara, udova i nevesta. A da li biste vi, gospodo, stvarno bili srećni da ja ostanem ovdje, da svi ostali odu u boj? Ili možda mislite da je bolje da mi sklonimo sve svoje novce preko poverljivih Dubrovčana tamo u škrinje i trezore veštih lihvara, pa kada Murat krene na nas, da mi napustimo tvor, našu zemlju, sve naše dobre ljude, pa da putujemo po svetu i kazujemo ravnodušnom puku kako nekad, negde, u nekoj zemlji ima smo dom i dvor i beja smo gospodari? Možda će srpsko carstvo vaskrsnuti na Kosovu, Lazare. Na nebu, kneginjo, možda jedino na nebu. Gospodaru, Dobrovoj, vaš sin se upokoju u gospoda. Zlovest! Zli dan! Zla godina! Kakve mi to znake sudbina šalje pre nego što me sukobi sa vojskama nebeskim? Izlegle se na nebu zvezde repatice. Na zemlji je umro moj mali sin. Dete, dobro kao dobar dan. Dete dobrog imena. Sa dobrim u imenu. Dobrovoj.
kuda si mi otišao, dobro moje? Ko te ubra, dobri cvete, kaloperu? Kada ću te ja videti opet, sine? Zar da nikad ne porasteš, drago dete? Svoju majku da usrećiš, diko naša, i nevestu da dovedeš, moj živote. Dobrovo je, dobro moje. Neka i ja imadok sina, bejak despotica, sada leži u Hilendaru u istom grobu, onaj koga sam ja rodila i onaj koji je mene rodio. Moj otac Kesar Vojkna i moj mali sin. Da platiš put, sine! Istoka na zapad. Hoće li biti rata? Ako ima tako čudnog znamenja na nebu, vele da će ga biti. Kažu da sultan Murad skuplja vojsku. Pričaju. Samo se ne zna na koga će udariti. Zna se. Na koga? Na svog neprijatelja. Na Konstantinopolja ili na nas? Na Lazarevu Srbiju. Na nas, na Lazvilajet. Odakle znaš? Pa mi smo slabiji. Slomio bi Murad zube na kulama vizantijskim. Slomit će i na nama samo ako dođe. Doći će. Neka dođe. Nemoj dva puta ga dozivaš. I tri puta, i 10 puta, i 100 puta. Ehej! Murate! Čuti! Čuti, ne viči na groblju! Ko si ti? Sa kog svetla dolaziš? A što ti vičeš? Od veselja. A ovo ti je dom. Spavam u grobu. Kamen mi je jastuk, a pokrivač nebo. Ko si ti? Romil! Šta ti je kost? Šta ti je to? Monah, tihovatelj. Ma da ti nisi možda neka uhoda? Pustite tog čovjeka. Gospodaru, vi ste naredili da pohvatamo sve sumnjive. Zovem se Lazar,
Bio sam knez i hrišćanin. Po zemlji hoda još sedmor moje žive dece. U vreme kada se oko nas sve ruši, kopne i nestaje kao sneg u proleće, sagradi čvrstu državu. A ponekad me pritiska sumnja oko najništavnije stvari. Neverica, kneže, zvezdu roni, a kamoli ljude. Koliko će ovo što sagradi smo trajati? Sve ima svoj početak i kraj. Pred smrću i najsilni car samo čovek, slab i jadan, kukavan. Je li strah, sramota Romile? Ljudi se obično boje. Pa grob je pred nama. Ma kako živeli, ma šta činili, mi čekamo smrt i život budućih vekova. Ne, mi ne živimo, mi samo trpimo život i uzaludno dižemo ruke ka nebu. Nekada je moja vera mogla da pokreće brda, a sada gledam kako teški, nevernički topus razbija deče lobanje i u prah vraća naše crkve i gradove. Sve što sagradi smo, nestaće bez ramena i traga. Neće naš narod nestati, kneže. Samo se oko tebe, hrišćani, mogu ponovo skupiti. A kako da se skupimo? Niko ne poštuje tuđe prvenstvo. Niko ne poštuje ni bližnjega, ni starijeg. Niko nikom ne veruje. Nigde u nas ni milosti, ni dobrote. Srbi, mogu da se okupe, kneže, mi ćemo se spasti. A jedino kada bismo mirno postali turski vazali. Lažar, neće izdati veru otaca. Maleni smo i neslužni na ovoj zemlji između Drine i Timoka. Slabi smo pred plemenima koja se množe i koja vode drugi bogovi. A ko je podigao visoke Dečane? Ko beli Hilandar, čudo zemaljsko na Svetoj gori? Koga su ono poveli Sveti Simeon i Sveti Sava iznad istoka, iznad zapada? Može li propasti onaj ko svakog putnika, namernika dočekuje hlebom i solju? Ja vidim žiču koja gori i konjušnicu zvanu Visoki Dečani. Vidim požare i seobe. Vidim narod krenuo iz svojih kuća preko Drine i preko Save. On nosi na ramenima decu, ambare, tavane, svadbe, bačove, bunare, kolevke. Vidim jabe i kreć kako se puši i kolo kako igra oko zaklanih mrtvaca, kolo nad punim jamama i velim, joj meni, jer mi je noć. Zanima propasti, kneže, kojom svet još nije propao, zanima vatre kojom još nije goreo i priče da se već jednom nije desila pa se samo ukleto ponavlja. Onome ko treba da izgubi slobodu, zemlju, presto, ne nudiš mnogo, proroče. Nudim! Pogini, kneže. Zar za ubovog Lazara nema drugo rešenje? Samo ih ti, mrtav, možeš zaustaviti braneći svoju zemlju na čelu svoje vojske. Tvoja će ih senjka čekati uvek i svuda i na svakom mestu. Senjka se više ne može poseći ni ubiti. Njen je gospodar samo nebo. Dobri dane, ja te se ne bojim. Onaj ko pogine u tom boju,
vratit će se kući radostan i zauvek živ. Onaj ko se iz tog boja vrati živ, ostao je u njemu zauvek mrtav. Kosovo! Polje! Na kome pevaju Kosovi! Ti, Romile, moje to reči bejaku proroče i moje misli, a ne tvoje. A sad me čuj, Kosovo. Ako je moja smrt beden za tursku bujicu i štit za Osmanovu strelu uperenu u srce hrišćanstva i moga naroda, ako je moja smrt na dobro ljudima oko mene i onima nerođenima, s radošću dajem svoju glavu, Gospode. Dajem je od svoje volje, ne kao robi pokorno. Dajem je u borbi na svojoj zemlji i na čelu svojih oklopnika. I s tom ću pobedom doći pred blistavi nebeski hram. Dobri dane, ja te se ne bojim. Čuješ li me, Kosovo? Ale! Na Kosovo! Na Kosovo! O, na Kosovo, u boj, na Kosovo, u kevu!
Iša! Iša! Hej! Koliko vrana zamračiše pola neba. Dobro je da bar ova druga polovina još pomalo svetli. Toliko ja to, pa čuti, nijedan graktaj. Graktaće uskoro i sa neba i sa zemlje i nama i njima. Kažu da neće. Vele da ćemo se oni i mi pomiriti i mirno razići. E, to je tačno. Ko ti je to kazao, baš ti je dobro kazao. Obe će se vojske razvići i svaki će veselin krenuti na svoju stranu. Neko u jarugu, neko u baru vlastite krvi sa vlastitim crevima u šakama. Neko će još sutra podići šator, samo ne na Kosovu polju, već u samom paklu. I đavoli će mu umornom pripremiti kupanje u ključalom kazanu. Kažu da je neki naš velmoža otišao Turcima na pregovore, a? Da ubedi lava kako mu odsad valja da pase travu, a? Onda nam nema druge, nego da ginemo. A bojiš li se? Ja? Ni mrtav. E, ličiš mi onog miša u rasolu što tako trči u krug, a spas mu je gore, samo mnogo visoko. A ti se ne bojiš, jeli, a? Da mrem? Pa još ne znam, sutra će mi biti prvi put. Vala i meni. E, nije mi teška smrt kad znam s kim, za koga i zašto ginem. Brinem samo što nisam popravio krov, od zimus napravila se rupa, trula slama. I brinem što ražne požnjeh. O tome brinem, a o drugom ništa. A ja opet požnjeh, ali ne dostigao završitbu. Muka. Muka živa. E, ne jedi ti mnogo večeras. Ako ti ujutru leti strela ili koplje u trbuh pa ti se prospu creva, možda ćeš nekako i da preživiš, a onaj ko se najede, taj skončava brzo. Onda nam nema druge, nego da ginemo. A sutra će... Mi raspriča smo ko žene na pijaci. Sutra će najgore da prođe oni koji prvi jurišaju. Hoćemo li mi i sutra ovako, a? Ne znam. E, voilà. Ne znam ni ja. Ali da ću sutra držati koplje čvrsto za moga kneza, to će mnogom Turčinu da bude jasno. Danas se na Kosovu rešava sudbina Srbije. Pred nama je sva turska sila, azijska i rumelijska vojska. Nas je dva puta manje. Možda bi bilo bolje da prihvatimo častan mir. Mi smo za boj, Vuče Brankoviću. Sad sultan vidi da smo i mi skupili vojsku, ne gine se ni njima baš tako lako. Ne gine se ni nama. Valjalo bi da im pošaljemo i zaslanika na pregovore. Ako se bojiš, Brankoviću, a ti se vrati u svoj Prizren.
Mi ćemo se tući bez tebe. Ja znam ko su i šta su Turci, Stefane Musiću. Vi mlađi to još ne znate. Ma ne bih ja iz Bosne u Srbiju dolazio da s Turcima kolo igram i u frulu sviram. Ja sam turski grob kod Bileće već iskopo i lijepo ga uzido. Valja mi samo da cijelog Murata u njega strpam i da odozgo navalim kamenje. A znaš li, Vojvodo Vukoviću, kako se zove ono mesto na Marici gdje ostaviše svoje kosti despot Uglješa i kralj Vukašin? Kako, Toplice? Srb Sindigi, srpska pogibija. Tamo propade 60 tisuća naše vojske. To beše onda. Sutra će to biti naše. Samo ako budemo mudri i mirno čekamo njihov napad. Mi ćemo sutra u Juriš, a ti, Vuče, mirno čekaj. Baš ćemo na njih kao jastrebovi i kao munje nebeske. Uvek treba izbeći bitku, ako se to može. A može li se to danas? Da li iz naših srdaca iščeznu hrabrost kojom se dičaku naši slavni preci, čvrstina, odlučnost, ono što je stvorilo Srbiju na ovom tlu i njenu slavu diglo u gorde nebeske visine? Ako se ko od vas boji, slobodno mu je da napusti šator. Ima li takvog? Nema, gospodaru. Pođimo, braćo i sinovi, pođimo podvig i smrću život iskupimo i udove našeg tela dajmo na seču za čast i otadžbinu našu. Umrimo da vsegda živi budemo. Počinje kiša, Bajazite. To je znak Allaha. Dobar znak, oče. Prestao je vetar koji bi nam sutra nanosio prašinu u lice. I ne čuj ni naši azapi već kopaju jame sa koljem na dnu. Sutra će na tim ražnjevima biti mnogo nabodenih ovnova i jagnjadi sa runom od železnog pancira. Voleo bih da bitka otpočne odmah u ovom trenu i da poletim prvi, sam, ispred svih. Još jedna pobjeda za Allaha i celi će Orbelos biti naš. Izuzev Konstantinopolja. Istambula, oče. I suviše si samouveren, Bajazite. Ima li silnije slasti od probadanja živog ljudskog mesa? Dok to meso plače, vrišti, preklinje i uzalud moli. Nije mi od toga milijani robinja na svilenim jastucima.
ni lov sa sokolima u Černomerskom lugu, ni brojanje akči i zlatnika na našem dvoru, oče, u Adrianopolju. U stvarima vojnim ti si bolji. I od Tresiti i od Jakuba i tebi sam uvek davao prvenstvo. Ali tvoja samouverenost i tvoja oholost jednom će te skupo stajati. Vakat je za počinak, Gazimurate. Vakat je... Vakacine, spavajte mirno. Pobedit ćemo Lazara, kao što pobedismo Grke i Bugare, Hamid i Germijan. Sutra ćemo u boj za Allaha. Mi njegove verne sluge što širimo po ovom ubogom svetu slavu i svetlost Islama. Sutra. Sve će se rešiti sutra. I kad ponovo prođe dan i padne noć, bit ću pobednik i bit ću spokojan. Svet pripada jakima, oče, kao što ste vi. Onima koji smeju da se usude. Jedni su rođeni da budu robovi i sluge, drugi da gospodare. Niko i ništa ne može prve da zameni drugima, ni druge prvima. Ipak, brinem. Ne brinite za sutra, jer će se sutra brinuti samo za sebe. Dosta je svakom danu svoga zla. Pejgamber veli. Čujete li? Meni je samo ostalo do toga da ih sutra što više zarobim. U Dubrovniku i na trgu Mletačkom za roblje se mogu dobiti golemi novci. Najbolje su cene u Veneciji. To su veliki turski bubnjevi. Zovu ih koševi. I nebo se smračilo pre roka. Udara u svoje bubnjeve i Bog na nebu i Murat na zemlji. Neka njih! Neka, sve što može da nosi mač, opasalo ga i stiglo na Kosovo. Nisu svi došli, Stefane. Samo oni koji ni mađahu oružja. Hrabrost je ratniku najbolje oružje. Ko nema mača, neka ponese kolac. Ko nema koplja niti noža, neka zarubi kamen, ispravi srp. Romi imaju štake. Slepci štapove. Gubavci gubu. U ovom će boju svako naći svoje mesto. Ne samo vođe i vojvode, već i konjovoci, potkivači, vodonoše. Meni, Miloše, nije pravo što ne objaviše nagrade za ubijenog Silagdaragu, za osvojenu tursku zastavu i šta ćemo dobiti u južnim krajevima kad ih vratimo
našoj zakonitoj vlasti. Dužnost nam je da se prvo odbranimo, a tebi, Pribišiću, kao da nije do boja. Meni! S najvećim nestrpljenjem očekujem bitku. Čovek neznatnog roda, koga ne štiti moćni porodični grb, ima dva načina da se odbrani. On mora da na ljude padne kao grom! Ili da se u njih uvuče kao kuga. Bitka je ova da u njoj okušamo sreću, mi mali, ti! I ja. Obiliću! Daj meni malo vina iz testije. Daj kneževa Tamjanika. Samo pi. Ko zna hoćemo li se svi vratiti iz bitke. I svako baš sa obe ruke, obe noge i oba oka. Braćo, hoću da položite sa mnom zakletvu. Ma šta se desilo, sultan se ne sme vratiti živ iz naše zemlje. Mi ne možemo da pobedimo osmansku vojsku. Ali ako ubijemo sultana, to više neće biti vojska nego ordija. I rasuće se ta gomila na strašljive jadnike. I propašće u metežu i užasu od našeg pravednog gneva. Nas je trojica vitezova, a Murad Han samo jedan. Da, jedan. Ali okružen tisuštama ratnika. Jedan od nas zadobit će večnu slavu. Pristajem! Znate da ne mislim drugačije od vas. Ali svi ćemo izginuti, a nećemo uspeti. Hoćemo, baš zato što je nemoguće. Zakunimo se, braćo. Zaklinjem se u svoju hrišćansku veru, da ću na Kosovu braniti otačastvo do svog posljednjeg daha. I neka sam proklet ako izdam od ovog trenutka za sva vremena. Tako mi pomogli sveti ratnici. Amin. Selam aleikum, Isahbeže. Selam. Evo rasporeda. Desno krilo vodiće Dimitrije Vojipnovića, levo vojvoda Vlatko Vuković. Sredinu drži sam knez i ona je silovita i snažna kao luja, oklopljena voljom i željezom. Srbi su spremni da se bore do posljednjeg. Proći će ih ta volja već sutra do podne. Oko Lazara bit će uglavnom njegovi rođaci i najodaniji ljudi. Kako je raspoloženje Bošnjaka? Dobro, ali oni nisu na svojoj zemlji. Vuk Branković je u potajnoj zavadi sa knezom, a Vuk vodi 9000 teških oklopnika. Zahvaljujemo na obavesti. Očekujem, kada slavni Murad Han uvek pobedonosni slomi hrišćane, pravi posed, sa zemljom tvrđavom i vojskom. Biće, kako se dogovorimo. Kada to? Kad osvojimo Laz Vilajet. Jedno pitanje. A zašto vi ovo činite? Iz osvete? Ne, gospodaru, ne. Vi Turci, vi ste pravedni. Vi ljude nagrađujete kako zaslužuju. Kod vas konjušar može postati vezir ako ima sposobnosti.
Tačno. Mi ljude nagrađujemo koliko vrede i kako zasluže. A kako se ti ono zvaše? Pribišić. Alibeg Pribišić. Svetli emire. Svetom sultanu? Ime mi je Miloš. Ja sam tvoja smrt. Idu Turci na Kosovo polje naše, kad u crkvi bez stida oči izbodoše freski, u dubokoj noći čuše kako rida Bogorodice glas nebeski. Studenice, Gračanice, San Modrežo, Sopoćani, Ljubovskinjo, Sveti Bože, sveti kreti, sveti Bože, sveti pomiluj nas. Sveti Bože, sveti kreti, sveti Bože. Treće jutro, žene u Kruševcu dočekuju na kolenima u crkvi. Treću noć se molimo i od naših reči po svoj srpskoj zemlji u crkvama zuji kao u košnicama. Bože, jedini, daj našima u borbi snage i sreće. Daj svakome od njih 9 života. Daj im pobedu i večnu slavu. Daj pobedu našem knezu. Čuj, Gospode. Čuj, Gospode, i usliši ubogu rabu tvoju, Jefimiju monahinju, ti koji vladaš vaseljenom. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. I njinje i prisno i vo vijek i vijekov. Amin. Amin, Gospod. Čujte, Srbi! Niš Kosovo polje naše sila, mlada konja jahne. Oj, Kosovo polje radno, polje srpsko pravo.
bitva. Pravoverni! Smrti! Gaula posle koja skinućemo prstenje i otvore. Povadit ćemo dragu kamen iz mancaka. Evo! Pred vama! Sigurnoga plena! Ovo se polje Kosovo zove. Vi svoju dužnost i sudbinu znate. Kojim je drhtao Konstantinopolj, onaj koji je uzeo Ikoniju i Solun lako i s osmehom kao ženik nevestu, onaj koji mogaše sa vojskom da uđe u Rim i na oltaru crkve svetog Petra napoji svoga konja, moj silni i hrabri otac Rahmetli Murat uvek pobedonosni, pod kojim konji padahu mrtvi od umora, a on vazda ostajaše u sedlu kao kameni stub od starine. Sad je samo prah, para, senka. I nešto još posla za hafiza, hodže i grobare. Za njim ćemo tugovati kasnije. A sad, napred, u boj! Allahu Ekber! A sad, napred! Allahu Ekber! Od danas zabranjujem da zarobljavate hrišćane. Svakoga Srbina koji se preda, ubijte! Zabranjujem da zarobljavate hrišćane. Allahu Ekber!